Nova godina je tradicionalno vreme kada mališani uživaju i raduju se poklonima nove godine da mrazu. Koliko se dečaci razlikuju nekada i sada i kako je to bilo nekada, reći nam naš današnji gost, gost emisije Srbije online, gospodin Milja Subota. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Drago mi je da sam vaša emisija. Ja sam prvi put u ovoj emisiji, ovoj dnevnoj, ovoj, kao hronika. Jeste, kao hronik. Drago mi je da ste naš gost, s obzirom da nekako nam se bliži nova godina i svi smo u toj nekoj novogodišnjoj euforiji. Ja se sjećam kad sam bila mala, ono što mi je nekako bilo uvek nezanimljivo od tog 30. ili 31. decembra je novogodišnji tobogan. Da, bio je da specijalni. Da, radio sam novogodišnji tobogan, da, u pravu ste. I on je bio, pa je bio i pretprošle godine, posljednji put. I on je bio takmičarski, nego je bio revijalan, ali ako bi se takmičao, onda bi se takmičili odrasti. Dakle, obrnuli smo bili uloge. I mislim da je on uvek imao odjeka i bio je spektakularan. U stvari, mi smo odabirali najbolje plesne numere, igračke, pevačke. I uopšte je bila ovako jedna lepa atmosfera, vesela, svečana i onako glamurosna. Jel pamtite te dočeke nekada? Pa, znate šta? Kako je to bilo nekada? Ako bi govorili o dočeku nove godine za decu, onda mora reći da radilo se vrlo... na jedan sasvim drugi način, vrlo profesionalno i na vreme. Pa evo, ja ću vam ilustrovati. Naprimjer, sam Sava centar, naprimjer, je kada je otvoren, valjda druge godine ili čak prve godine, kada je dvorana otvorena, onda smo mi napravili jedan veliki spektakl, to je čak pisan musical. Vojka Morisavljević je komponovao musical, tu su bili kostimi, ja sam bio Superman, čini mi se, ili ovako nešto. I da vam kažem, to je bilo jedno 15-ak ili 18 specijalni priredbi gde, sećam se da je tadašnja milicija bila zbunjena, ne znajući šta se dešava u 5 popodne, jer su kolone automobila krenule preko mosta Brankovog, oni nisu znali uopšte da u to vreme može nešto da se desi, jer tad se radilo do 3. I onda su alarmirali druge patrole da vide šta je. A u stvari roditelji i deca su prvi put krenuli u tom pravcu u centar Sava na taj spektakl. To je bilo jako lepo pisano, kostimirano i tako dalje. Pa evo da vam kažem, na primjer, možda je lepo se setiti, pisan je jedan, na primjer, musical pred samu olimpijadu u Sarajevu i to je bio prvi spektakl u velikoj dvorani Zetra, onoj legendarnoj gdje su posle je bilo olimpijske igre, u stvari klizanje i sve ostalo. I ta dvorana je u stvari i proradila i čitavi uređaji su isprobani. Dobro, svi smo dobro prošli. Bio je spektakl na ledu. Isto je pisana muzika i pravljena su ostrva na ledu. Bilo je tu jedno 20-30 devojčica, malih klizača, a učestvovali su, recimo, ko je se bio, bila Milena Dravić, ja, Neda Arnerić, bio Arsen Dedić, Zijak Sokolović i Ademir Kenović, ovaj njihov reditelj je to režio. To je bio spektakl veliki i to je prošlo mnogo desa i tek druga, treća je snimala, televizija je snimala. I kažu da je to jako lepo izgledalo sve zajedno s onim reflektorima. Dakle, kao što vidite, bilo je pripremljeno, sad je sve malo, znate, nema takve organizacije i jedne strategije da se to napravi. Meni je to žao jer kapaciteti postoje, potencijali, Beograd je fantastičan grad i tako dalje. A dobro, se deca drugačije radovala ranije nego sada? Na ovoj godini dočeku, da mrazu. Šta, možda se bezbrižnije živelo, pa onda bilo i više radosti. I moram reći da u stvari se više ulagalo u dečju zabavu oko nove godine, ulagalo se u poklone. Bile su bogate firme, mislim, iskreno govoreći. Bili su veliki paketići. Da, bili su veliki paketići. Tako da se deca više... Ja se sećam mojih velika. Deca se radi u svakom poklonu, vi to znate. Iručki ovo. Ali je, bila su... takva vremena da su ovi velike firme po Srbiji, Beogradu i svugde su mnogo ulagala u to. Dakle, to je bilo normalno da se uloži i samim ti se ulagalo i u programe. Deca su bila nego srećnija nego sad, čini mi se. A kažemo, pričamo o deci. A šta je sa odraslima? I oni su drugačije dočekivali. Kako? Sa odraslima. I oni su drugačije dočekivali. Pa da vam kažem, jeste, bilo je... Pa slušajte, sada je to svedeno na nekoliko... restorana velikih i tako dalje. Vidim da se sprema sada u onom bivšem Kluzu velika žurka i tako dalje.
Mislim, to će biti osmišljene stvari, ali onda su praktično svi išli na doček nove godine. Danas, verujem da veliki broj ljudi dočekuje novu godinu kod kuće. Pa ima tu i razloga, znate, malo ipak su ljudi sebi komforno uredili stanove, zašto, dobnu komšiju i tako dalje. Onda, kraj kraja, mislim da se udobno osjećaju kod kuće, a drugom, neki hoće da uštede, ne neki, nego mnogi. Pa ono što treba reći da... Vi pamtite i vreme novih godina za vreme Josipa Broza Tita, tako? Mislite 80. godine i pre toga? Da. Sorry, pre toga, da. Pa da vam kažem, bilo je drugčija atmosfera. Bilo je, kažem, bezbrižnije bilo. Neću da kažem da sada nema velike... Sad ima malo više turbo folka i tako dalje. Zavisi kako ko voli da dočeka novu godinu, neko voli s Evergreenom, ali ima univerzalnih tih orkestra. Međutim, interesantno je reći za pravoslavnu novu godinu našu. Tada je bilo posebna draž, pošto to nije bilo baš dozvoljeno. Mislim, dozvoljeno, niko nije to zabranio, ali nije moglo javno da se dočeka. Mogli se dočekati, mislim, daleko od toga da je neko to tad bio zabranio u tom socijalističkom periodu. Ali je bila posebna draž, pošto su neke kafane ipak malo ovako zaklonjenije u Beogradu, onda se tu dočekivala nova godina, ali je bilo dogovoreno da se zatvori u ponoć. Pred ponoć ne može tu sad da se dočeka, a to je bilo lepo. I onda dođe milicija, dva milicionera, uđu i kaže drugarici i drugovi, molim vas, trebalo da se zatvori lokal. Oni kažu, ma daj bre, drugo, sedaj bre, daj malo prasetine ljudima i to. Onda mislim, znalo se da neće, naravno, da se zatvori. E, ali ono što hoću da vam kaže, što možda je interesantno, gledalci mnogi znaju, to je imalo posebnu draž. Tako da danas kad slavimo našu novu godinu, to je, mislim, okej, ali... Ali onda to... Pa ne kažu džabe, zabranjeno voće je najslađe. A to je na neki način, vi ste isto rekli, nije javno, ali na neki način bilo zabranjeno, pa eto ljudi su više slavili. Pa znate kad nešto je ilegalno, čini se više nego sada. Onda je to... Čini se da su više slavili tada novu godinu, pravoslavnu srpsku novu godinu nego sada. Pa mislim da na neki način je ona iskrenije dočekivana i posebna radost je bila, a... Ovo sada, znate, dosta tih praznika prođe i malo se ljudi umore i onda bi trebalo to napraviti veliku feštu. Ne. Mislim da to treba dočekivati intimno i onda to je jedna posebna draž. Pamtite to leto Dama i gospoda u to vreme? Kako ti izgledalo drugačije nego sada? Bilo drugačije? Mislite što... Dame su uvijek bile elegantne, ali tako? Da. Gospoda isto. Pa da vam kažem, bilo je bogato vreme, mislim, sad govorimo, za novu godinu su se uvek pripremale toalete i specijalno, naravno, kao i sada, mnogi koji idu. Možda sada, znate, možda je sad uobičajeno ti koji odlaze na nove godine, nije, ja znam, na primjer, znam te ljude i znam te bračne parove, oni koji stvarno dobro žive, oni, mislim da ne idu na ove godine ovako, nego otputuju negde, pa odu na planinu Austrije, ovde, tako da je. Ali je ranije bilo jako značajno, to treba reći, pa to možda mnogi naravno znaju, da se spremi specijalna garderoba. Dakle, to se pripremalo i uvijek je bio problem, znate, pred novu godinu padne sneg i onda kako stići, znate. A onda je bilo neki novi godina kada je ledena kiša padala. I onda to je bilo prosto fantastično. Ljudi su puzali, dame su bile sa štiklama. Tako da je to poseban spektakl bio, a na kraju krajeva svi su bili veseli. Pa bilo je, možda se neko i povredio, ali su skidali ljudi kravate pa vezivali. Svačega je bilo. A ko je vam doček ostao u pamćenju? Ko ćete onako pamtiti? Pa da vam kažem nešto. Doček koji mi je... Slušajte, ja sam bio prisutan i vodio sam spektakle u najvećim hotelima i uživali smo svi zajedno. Ali sećam se jedne nove godine u Baku. Pazite, Baku je na obali Kaspijskog mora, Azerbejdžan, jako lep grad. To je bilo na onim turnejama, je bio socijalistička Rusija i tako dalje. Ali je fantastično bilo, pošto je Baku jug Rusije, onda je nova godina...
i dan pre Nove godine mi smo stigli iz Erevana, iz Jermenije, i Baku je sav blistao u suncu, bilo je vruće, a obalom su išle kočije sa Deda Mrazom koji se preznojavao u onome svemu. I bio veliki doček u hotelu. Dakle, doček ništa nije smetalo to što je dan bio vreo. Ali je sve zajedno izgledalo nama čudno, jer je to toliko sunce bilo, obala Kaspijskog mora, i izuzetno lep dan je bio. Tako da pamtimo, i bilo je jako veselo. Azerbejdžanci su temperamentni i sve zajedno je imalo jednu posebnu atmosferu. Toga se baš te nove godine sećam. I ove godine radite novogodišnji doček, 30. decembra, tako? Da, ja ću inače lično dočekat privatno, ali inače sad smo, eto vidite, pripremilo se dosta toga za decu, mislim da će to da bude lepo, da, i ovo na trgu, tu ću ja isto da budem, vidim da i u Pazovi pravim. I tako uopšte, da vam kažem, dosta toga, međutim, interesantno, vidim da se pripremili smo programe, baš sa Leontinom sam sarađivao, mi smo to radili za drugu televiziju, ali je spektakl napravljen za Novu godinu, za Božić i za pravoslavnu Novu godinu. Što mislim da je jedan interesantan poduhvat, a što još interesantije je napravljen i specijalan program za katolički Božić. Dakle, to ćete vidjeti, taj hor Čarolija peva Hendla, pevaju te pesme Radost sveta. Mislim, trajače. Radovat ćemo se dugo. Je li bilo teško sve ove godine raditi sa mališanima? Ne, pa slušaj, da vam nešto kažem. To je posebno zadovoljstvo. Jedino što ja, mislim i moji saradnici kad radimo, znate, mi ponekad imamo tremu jer imamo želju da sve to što radimo za deset treba raditi na najbolji mogući način. Dakle, ako napravimo neki novi projekat i smislimo nešto drugčije, onda je to kao kad gurnete brod u more, da li će da zaplovi, ali mislim, kod nas uvek zaplavi, ali stvar je u tome da to bude uvek iznad proseka. I ono što je važno, znate, deci kad bilo šta prireže, evo i sad i ove nove godine snimili, ja sam snimio tri lepe božićne pesme, nove, i od Adamov je to kompon, to su lepe pesme, birani stihovi, čak smo dobijali od naših prijatelja, pesnika. Oni su pisali kad su čuli da hoćemo to da radimo. To su lepe te novogodišnje pesme. Ali mislim da sve to što se radi na jednom servisu kao što je javna televizija, kao što je i vaš kanal, onda to deci mora da bude inspirativno. Da to bude tako dobro, da ih pokrene, da njih pokrene, da isto tako nešto rade. S tim što treba reći, mi nikad nismo tražili wunderkinde, nego smo tražili decu koja lepo pevaju, koja divno igraju. Bilo je tu i dođe prvaka Evrope i drugih u svetu, igračkih grupa, ali je to sve ono što decu pokreće i što ih na neki način inspiriše. Dobro, ove godine ćete raditi, znači rekli smo 30. decembra na trgu, samo nišanje, 31. u Pazovi, a hoće li biti ponovo muzičkog tobogana? A muzičkog tobogana ne znam. Znate šta, mi smo svi optimisti da ćemo uspjeti idući godine da snimimo ponovo seriju. Prošle godine je završena u februaru, bila ona jedna od dve serije koje smo uradili. Bili smo jako zadovoljni s tim serijom, to je lepo izgledalo. I želja nam je da to nastavimo, a sad vidjet ćemo. Da vam kažem nešto, ja lično mislim da tobogan treba da ide na javnom servisu, to je serija u kojoj treba dosta uložiti da bi ona bila to što jeste. Pa eto, i vi i ja da se nadamo. U novoj godini, ja? Da neki naši novi mališani uživaju u muzičkom toboganu. Kao što smo mi nekad uživali. Da. Bilo bi lepo. I vi, jel se? Pa da. Beše nekad. A lepo. Pa znate šta, gdje god odem, bio sam i u Hrvatskoj, nedavno bio sam u Makedoniji, tako poslom, u žiri negde, i onda me dočekaju ko najrođenije, znate, pošto nekako generacije su rasle uz tobogan, uz moje pesme, uz to što smo stvarali, a i radimo i danas. Ali je taj most, da vam nešto kažem, nikad se nije prekinuo, tako da uvek se okupe ljudi oko mene, i mladi, i stariji, i ovi. I tako pričaju mi iskreno o životu, o svemu, jer smatraju da sam im kao deo porodice. Pa mislim, dozvolite da je to lepo. To je bogatstvo jedno. A i
da vam kažem... I veliki broj generacije je rastao uz vaše emisije. Pa kako da ne? I pevali su. I danas pevaju. I danas. Pa i vi, znate... Ne pevamo, nemam dobro. Pa vi završate, nisam muzičkom numerom. Pa vi mogli da izvedete nešto. Ja se sjećam tih lepih trenutaka. Bila sam čak i gost na par snimanja. Igrom slučajeva sam dete televizije, eto. Nadam se da će jednog dana moje dete rasti opet uz muzički tobog. Jete, koliko godina ima? Ne imam još dete. Imam vremena. Zato vi nastavite da radite i da radite, još dugo da radite. Ja ću zbog vas da se... Naravno, zbog naše generacije i neke nove dece. Jeste, pa vi ste, mislim, još uvek devojčurak u stvari prema tome. Ali mislim da smo ulepšali detinjstvo mnogima. Jeste, jeste. Slažete se. Jeste, hvala vam puno. Želim vam sve najlepše u 2011. godini i da očekujemo neki novi tobogan naredne godine. Hvala i vam. Hvala još jednom.